Kako si danas, to je sad? Super, ovo sad danas mi je pokazalo da sve što ja i Burazer mislimo, da je tačno kako mislimo i karte su bačene i pale na pod i svaka osoba ovdje ima jednu kartu koju već se zna šta ima i svi znaju otprilike, ovi koji otprilike znaju, koji su jaki u igri, koji su pametni već znaju koju kartu drži, koji ima keca, koji ima peticu, kraljicu ili kralja. Na što tačno misliš? Da po ovome sve neka luda stvar u kući da se desi, da se svi pobrkaju i da poludi, da se svi postanu i da se svi promene mozgove. Karti su već bačene i već se zna napolje sve. Ko u kući ima najjaču kartu? To neću reći. Slobodno reći, Željko. Ja i Žarko. Ko ima najjaču, samo jedno može da ima najjaču kartu. Zato ste nas razdvojili u glasanje, inače bi bili prejaki i bilo kako se kaže, prelako, baš prelako, puno lako da dođemo dokle smo došli i da idemo dalje i da podrijemo ovo ko prsti u nos lagano, zato ste nas razdvojili jer smo bili prejaki nas dvoje, jer svako gura na svoj način, ali svako ima isti objektiv, ali svaki na svoj način, znači, a ovaj koji zavoli Žarka na početak igre možda ne zavole Željka, a ovi koji zavole Željka možda ne zavole Žarka na početak igre. A što igra treba što vide da je objektiv na krajnji objektiv isti. I onda ljudi koji vole Žarka vole i mene, plus Žarko nego Žarko voli jedna publika, mene voli jedna publika. Koja je totalno različita, pošto on ide po jedan način napada, a ja na drugi način napada. To je otprilike baš puno ljudi kad sastaviš oba dve. A da smo bili zajedno, to ti je jedan preveliki faktor moć u igri. Zato smo razdvojeni od VB-a vizije. Zato što svi su ukapirali, da kažem, veliki brat i tvoji zbirci koji rade za tebe, tebe ću predstaviti kao najjačeg, su to skontali i zato smo razdvojeni. Jer je sve u suštini biznis o parama i koliko prinosi realno kad gledamo to, ali to me ne zanima, ali to utiče na naše razdvojenstvo u igri. A to, inače sad, kao što sam rekao sad, sve se zna, znači Cindy je ispala, znali smo će ispasti, ja sam nedelju dana probao da je vratim u igru, govorio sam je nemoj ići u kombi, tako se iskućeš između 10 i 20% od igre, jer nisi ovdje, nemate na ekranu, ne govoriš što nepravda, što ne radiš pravdu, bar neko koji ti staje na srce, onda oni odgovore i to, ona i Soraya, to sam ih ja i nominovao, mene ovdje niko nije drug, ja nikog ne volim i to je to, znači njima priča onako malo prebridirano da samo idu samo za sebe i da ne interesuju ni jednu ni drugu, samo sebe, to je sebičnost. I plus Soraya je fatalista, kao što sam bio rekao da sam je nominovao, ali ja sam nedelju dana probao da probudim i Sorayu i Cindy i ono što sam probao da im pričam i da im eksplikujem, pravili su mi ludima, kako šta god da sam rekao, pošto im jedino ja govorim, jer realno u ovoj igri kad gledaš, zašto Wendy traži da niko ne priča Avi? Zato što je Ava provaljena i pošto zna da pošto svi imaju realan razlog da ne pričaju s Avom, kako gledamo realno. I onda traži od svih, pošto svi imaju dobar razlog da ne pričaju više s Avom igru, ona traži, zato se uvek cima i radi persekuciju na Avi i ponave iste stvari, da bi svi presekli s Avom i da bi ostala onda sama kao pre neki dan. Kao što je rekla voditeljka Marijana, mislili smo da ti najbolje bilo da tebe izađeš. I onda smo ja i Žarko, pošto mi imamo srce, i mi uvek oproštavamo kad ukapiramo i kad se pokaju. Sad što se nije pokajala Wendy, to mogu da razumem. Ali neki ne bi ni to uradili što smo ja i Žarko radili za Avu, nego bi je skroz isključili iz igre i onda bi je izašla, jer bi ona ne može da funkcioniš u igri koliko god si dobar ili jak ili loš, ako si sam. To je nemoguće. I onda moraš da izađeš jer te nema više nigde. Ne postojiš ubijenci. Kad si sam, ili si najjači, ili izgubiš. Tako. A kad napraviš greške... Ko ima najjaču kartu, a da nisi ti ili tvoj brat? I ko zapravo ima najjaču kartu? Realno, ko zapravo posle mene i Žaka ima najjaču kartu? Maja Volko.
Jer ja gledam, ako se, ja Žako sve, znamo sve. Moja volki voditeljka na jednoj emisiji koji gledaju stariji ljudi. Samo sa tim dobija puno poene, jer ljudi vole. Ovdje se nije promijenila njenu sliku i postaje kao što je u njenoj emisiji, tamo voditeljka, ljudi respektuju da to ovdje ti je kao jedan temelj koji ne mrda i koji ne pada na provokacije, nikako na psovke, nego samo na najčistiji način. I kad je to najgore isprovocira, Maja Nikolić u ovaj slučaj, uvek ostaje stoična i ne mrda se. Znači, godine plus iskustvo su napravili od nje da takva i da više nema godine za napad i sve to. Ona ti je na jednom stilu isto kečeva, jer ona ti je mirna osoba koja ne mrda. To što ona nije loša, dobra je, super je dobra osoba, super je okej, sem što jede uvek travu, sem toga nema ništa da joj zamerimo, ne jede meso, jedino to. A ona ne mrda, znači ona nije mrdila od početka igre na to. Pošto je dobra osoba, a ne mrda, a ipak je tu, i ona stoji za ljudi kao ja i Žarko i razumjela nas prva, kao što mi je rekla po juče, da se je bilo prvo uplašaja kad smo vidjeli da je Žarko napadamo ljude, jer je mislila da ćemo svi da ćemo napadati ljude redom po redom, i onda kad je vidjela da napadamo samo loše ljude, onda je shvatila kako funkcionišemo i sad nas zavolila puno i ja je puno respektu. Ona na neki stil ima kečeva, ima keca u ruci, keca je najjača karta, to je as, kako se kaže na srpski, ne znam. Dakle, Maja ima najjaču kartu. Maja, sad ću ti kažem, Vendi je mogla da je ima, ali ako stavimo njenu reputaciju i njenu, ako se razumeš, reputacija, što ljudi znaju od nje, od drugih reality, sve to prave lude, i kad priča malo više o religiji, od satanom i sve to, i više ispada kao neka guru opičena, ali koja je pametna i zna. I pošto nema srca kad je neko zameri, nemam koja je reč, da se kaže u Srbiji, kad si onkinje, kad ti neko nešto napravi, nikad ga ne može oprostiti. Iako znaš da se pokajao, da se promenio sve to, ostaješ na tu poziciju. To je jedino njena greška. To će i koštati puno, jer i ono plus njena reputacija od prethodnih reality, kako ljudi znaju. Znači, to je to. Ali da je bila... Ako ima, Željko, ako ima najslabiju kartu? Soraja i Dragutin Top. Imaju najslabije karte u igri. Soraja je neutralna u igri, nema stav kao što je Slavko rekao. Ja sam joj rekao još pre neki dan i svaki ima ponekad kad pričam s njom, rekao sam joj da ona u njoj ima nešto što krije i da ima malo đavo u nju, a što ga ona krije i neće da pusti da taj đavo se malo probudi i da počne ona isto da se štiti ili da napada, zato što ima onu sliku i malo pre je rekla da je ona modelsica i da radi sa fotografijama i da je njoj sasvim dovoljno ovo što je ovdje uradila. Ne verujem da je u fakultetu od psihologije, inače se ne bi družila sa Ivanom, ili bi ono što mi pričamo o Ivani, ona bi razumjela i probala da joj priča kad su one same dve, a kad su one same dve ništa ne pričaju, sem neki gluposti i pizdarija. Znači ona ima najslabiju kartu i provaljena je. Znači ona je provaljena, danas je svetila da je provaljena, jer ja sam to što je Slavko rekao, jer ako smo to njoj isto rekli, a kad samo ja i on govorimo, ona misli da smo jedini koji to misle. Pošto nas prave budale i misli da smo mi ludi. Pošto nas ne razumeju i nemaju kapacitet da nas razumeju. Molim? Da li sve upućene posmatraš samo kao konkurenciju? I da li svaki tvoj potez ima veze sa takmičenjem, to jest igrom i kalkulacijom ko će biti pobednik? Ili nastupaš iskreno? Ne, ja realno, kao što sam rekao prvi puta, ja uopšte nisam došao ovdje na pobedu, mi smo kakvi smo. Sad, što ja i Žarko znamo kako se karte bacaju, kako ljudi gledaju to i što kalkulišemo, sve takvi smo, to je što mi svaki, ovo ti sad kažem, to ti nisam rekao pre nedelju dana, pre 2, pre 3, nego mi znamo i pametni smo dosta, da znamo u toliko igre i po kako ide igra i kako se ljudi otkrivaju. Ko šta ima, kakav je ko i kako se smatra ova igra od gledaocima, i onda kalkulisamo šta kako mi. Ja nemam nameru da pobedim. Ja kad kažem da sam keč, da je Žako imamo kečeve, nije zbog pobede, nego ovo ti je metafora po jačinima, osobinima od ljudi i njihovih karizam. I njihove mane, loše i dobre. Zato ti kažem da je Vendi mogla da ima kečeva, ali pošto preteruje na neke stvari, ima tu sliku što od prošlosti malo opičena, luda, to je škodi i ne može da ima totalno čistu sliku od nje, iako nekad je u pravu, ali preteruje u dosta stvari. Slavko, na primjer, je čist.
sad jedina stvar što je sa kim se igrao, što ti je kao mač sa oba dve strane oštar, što je čekao 4 nedelje da sprži Maju Nikolić. To je s jedne strane se spasio jer se nije stavio u istu kesu kao Maja Nikolić i ljudi ga neće smatrati u isti smer kao Maja Nikolić, jer ko prati uvijek kaže reci mi ko ti je ortak, takav si, reći ti kakav si. On se od toga spasio, ali on je spržio Maju Nikolić, ali je čekao 4 nedelje. To nije dobro, samo jedna stvar, što i tu ti je kao mač sa oba dve strane koje seče, ali ne znaš, i onda možda se posečeš ako loše manipulišeš. Jer ako ne voliš nekoga, ne pravi se lud 4 nedelje. To je, molim. Još jedno pitanje. Reci. Kako gledaš na to da su neki ukućani i posle svega lošeg što su uradili večeras ostali u kući? Zato što, na primjer, Maja Nikolić, koliko sam ja razumio, je poznata po tim. Znači, Maja Nikolić, ljudi su je spasili, zato što ona nije došla, ovo nije prvi reality, nije poznata od ovoga, od reality, nego ona je poznata po tim, po glupostima i sve. Znači, oni ljudi, čim je ona ušla u kući, oni su znali, ušla je luda Maja Nikolić, ko zna šta će sad da izmisli. Ona je zabava. Kao što ja i Žako sad nju smatramo kao zabav. Ako ti moram si primetio da ovih dana se uopšte ovih zadnjih 2 nedelje i polako smo uopšte promenili smišlje o njoj, jer smo shvatili kakva je to, kakva je zabavna žena koja ne kapira šta radi. Kad je kapiraš tako, koji smo mi skontali posle 3 nedelje, znači da ovi ljudi koji gledaju sad već znaju kakva je i znaju njen profil. Ona nije ovde da bi tvrdila pamet i da bi opametila ljudi, nego je ovde samo da zafrkava ljudi i da se ljudi smeju iza njihovih ekrana. Zato uvek je nominovana i nažalost zbog tanjira zadnji put i zato uvek ostaje pri kraju uvek. Jer još nikad nije bila 4 ili 3 ili 2 ljudi na nominacijama i da pada neko koji je jak lik ovde u kući, nego uvek pada, kad upadne u nominaciju, uvijek upadne neko je izbrišen, kao na primjer večera Cindy. Da nije bila možda Cindy, možda bi ona ispala. Ne zna se, nikad još nije došao neki jači lik iz kuće i da bude na 1 ili samo 3 ili 4, ali da u ti 4 su samo jaki likovi. Uvijek ima jedan koji manje vredi od nje, a pošto je ona zabava u ovoj igri, i to ljudi znaju koji gledaju ovaj naš program, ona uvek vredi više od jedne osobe koja je izbrišena i koja kad se posvađa, svađa se zbog gluposti gde ona greši. Zato je Cindy izašla, a ne Maja Nikolić. Kad bi Maja Nikolić pala protiv, na primjer, sad ću ti kažem, Slavka, ja, Žarka, Ava, Maju Volk i sve to, ja mislim da bi ispala verovatno. Sad Maju Volk nisam siguran jer ona isto. Ja sudim Maju Volk da je jaka i da ima catchy ruke zato što je ona voditeljka na jedan program što je dosta, ja mislim, gledan i čim si voditeljka imaš drugu auru iznad tebe. Jer ti ljudi izgledaju svaki drugi dan i svake nedelje na ekranu i to puno znači ljudima koji gledaju da glasaju, jer je respektuju prvo kao voditeljku, a posle kao reality show. To njoj godi. A još nije Maja Nikolić nikad upala u nominaciju sa nekim jakim likom. Zato su finale i polufinale, ne znam da li ovdje ima polufinale bitne, ali ovdje zato je i to urađeno tako. Molim. Veliki brat te podsjeća i danas se podsjetio tvog brata da je polivanje vode. Znam, rekao mi, znam. Kao što... Da skrenemo malo s teme. Posljednje pitanje stvarno od velikog brata. Reci. Šta se događa sa ljubavnom romansom ti, Ava, Žarko, pod navodnim znacima ljubavnom romansom? Ok, kapio sam da ti isto neka metafora da bi pitao pitanje. Ništa, ja i Avu smo ti rekli, vidiš ti, ako si primetio da ja i Žarko više ne smatramo uopšte ovo Avino ponašanje koje je ekstrem kad je live i sve to, ona ti je performer, kao što je Mića Milić performer i sve računa, samo što Mića prizna pa posmatri kamere uvek u sredini da možda lep dobar profil, to ti je to, on smešta u glavi kako zna kako ide igra, zna kako se treba ponašati u igri da bi bio tu i da bi imao glavnu ulogu u neke svađe, u neki pita bi upao kako treba, kao so u dobrom jelu. On se tako ponaša, kao so u dobrom jelu. Zna kad treba doda so, da treba malo da stavi šećera i on upadne tu, a on to priznaje. A Ava ne priznaje. A pošto smo mi, znači kad se pokajala, kada mi je rekla ono iskreno ja i Žako smo provali kako god je to ona i htjela da kaže kao da mi to shvatimo kao šala ili kao ona da se šalila ono kad smo zadnji put doveli ovde, mi smo vidjeli po njenom ponašanju
i faci, nismo glupi da je bilo iskreno, ali da nije mogla da to kaže iskreno, ali bi onda, da je to rekla iskreno, bi uzela bi drugi smer. A pošto je u šalji rekla, mi smo je provalili, mi smo je zavoleli, ja ne mogu da budem s njom, ali mi je sad drugarica super, sad su neki drugi, kao što mi Vendi kaže, opet i Aneta, to ne shvataju. Vendi nema srca, znači Vendi kad je neko proba da je zgazi, ona nema uopšte srca, i to je jedino škodi, što smo sad to primetili ovih dana, da nema srca. Znači ona uopšte neće da oprosti i da pruži nikako ni prst, ni ruku, ništa. To je škodi jer to nije ipak lepo. Svakog čovjek se menja od greška. Kad napravi grešku, kad je prizna, da ne može sad mi da puno tražimo od Ave, da ona pozove sve ljude, sedite, evo ima nešto vam kaže, jer to je preteško za jednu osobu, kakva god da je bila, to je preteško. Molim. Da li postoji još nešto što želiš da podeliš svoj ekipar? Da, Soraya se ukenjala. Soraya se teško ukenjala. Kad je izašla Cindy, Soraya je sad kokoška bez kokošinca. Ne zna gde će, ne zna kuda će, izgubljena je, provaljena je u igri, ovo što ona radi. Ja kao što sam joj rekao i sad svi znaju da ovo što je u kući nije uopšte takva van kući. I to je znači isto za Dragutin Top. Dragutin Top je u velikoj dilemi. On je u najvećoj dilemi u kući, zato mu nije dobro. I zato puca ponekad, jer je on prvi put u ovoj igri shvatio je da ovo što njegovo ponašanje neutralno i da ne upada u priče kao što meni žako da ima decu, sina, mi sve to razumemo, ali je ukapirao kad u kući imaju frke koje vataju ljude koje on poštuje, kao Maja Volk. Biti neutralan isto je dobro, jer nemaš ništa tu da ti neko priča, budeš, tu si, kao on ti ima istu strategiju kao Soraya, samo što Soraya to radi da bi produžila njen rok trajanja kao starleta, modersica ili nemam pojma šta, da bi se slikala i da bi nastavila njen put po tome, jer drugo ne verujem da zna da radi i da neće nikad se poniže da radi nešto drugo, nego neka lepota, bla bla bla, šta god radi nema veze, ali da sve oko lepote i to je to. A Dragutin Top ima isti profil u igri kao na primjer Soraya, samo što nema iste kraj priče nije ista. On je takav zbog familije, zato što neće da škodi familiji, ženi koja mu je trudna. Ja sve to razumem, zato ga mi ne kritikujemo puno. Žarko je malo više agresivniji s njim, ali nema veze. Ali sad je on došao u dilem, zato mu nije dobro. Da li je bolje ući u igru i biti neutralan da bi štitio tvoju porodicu i tvoju sliku koja je za napoje da ne bi nikom škodio? Da li je to bolje i da li ti to manje škodi nego da ne upadaš u neke priče da bi trebao da upadneš? Znaš, to ti isto mač sa oba dve strane koje seku. Ne zna koju poziciju da uzmi u igru. Zato je on malo izgubljen i puca ponekad. I sad je prošlo dosta vremena da možda polako kapira u glavi da njegova pozicija u igri nije možda tako trebala da bude. Zato uvek kažem, kad uđeš u reality, budi to što jesi i onda nema da se kaješ kad izađeš. Jer ne daj Bože, kad neko izađe iz kuće velikog brata ili Big Brothera, kako god ga zovemo u bilo kojoj zemlji, a da se promeni zbog bilo čega što on misli da je dobro, ako dođe jedan trenutak u igri, ostane dosta dugo, da počne da ima dilemu u glavu, da li je bilo tako, da li je bilo bolje ovako ili tako, i izađe, završi se igra i vidi da to što je on radio nije se viđalo spolja baš kao što je on izmislio. Onda će dugo da se kaje, trebao sam da budem kakav jesam. Tu je veliko pitanje i tu je velika problematika u igri. Ljudima koji ulaze u ovakvu igri i koji misli da ako se ponaša ovako, bit će bolje za njega i na kraju se ispeče malo kad izađe i vidi da nije to tako i onda se kaje. Najgore se kajati u životu po nečem što si uradio, a što si uradio ne prirodno, nego zbog nečega što si mislio da je dobro, a na kraju nije ispalo kako treba. Uvek treba biti prirodan i biti ono što jesi. Inače se ne ulazi u reality. Ako neko ulazi u reality show da bi se promenio zbog njegovog mišljenja što on misli da ako bude tako bit će bolje za njega, to nije dobro jer nikad ne može biti siguran da ta tvoja priča u glavi stoji 100%. A jedina stvar što možda znaš je da će ti svi prepoznati napolju ako ostaneš i budeš to što jesi bio pre nego što si ušao. Zato uvek treba biti ono što jesi. Sem toga, ja nemam ništa da ti kažem, sad mogu ti kažem da će Soraya polako da se pridruži Avi i da će više da se otvori. Ovo će biti, mislim, novi početak u igri ili će da nastavi njenim putom i izgubit će se i postaće polako
ljudi će, neće dirati, neće pričati s njom, zato što ona nema s nikim da priča i kao što je rekla, nikog ne voli i ona se ne meša, niko nije prijatelj ovdje, to je malo bezobrazno s njene strane. Sem Cindy, pošto je zna pre igre, ili će se otvori malo i da počne da pokazuje njenu pravu osobinu, jer ona krije ono što jeste, da bi se spasila, jer ja kako vidim ovo, pošto ovo što smo mi pričamo je žako njoj, plus Slavko, plus Cindy što je izašla, ja joj ne dajem 7 dana, ona će 100% biti nominovana iduće nedelje od svih ljudi, većina ljudi od kuće i bit će u nominacijama. Znači jedino što može da je spasi od nominacija se vrati kući, realno, iduće nedelje, je da se otvori i da ne bude ovako nepostojići. To ja želim, kao što sam želio Cindy da ne spava da se probudi i kad sam me pričao neke stvari, onda mi uvek kao ne može to tako, ja nisam takva, ja ne mogu da se mešam, meni ovdje niko nije prijatelj, vi ste budale. Ja sam probao, znači stvarno da je pokažem, ona je ušla zbog ćerke. Ti bar može se promeniš zbog ćerke, da uzmeš to što možeš više, da ulepšaš njen život. Svaka para je dobra da se uzme i da se promeniš malo, i pogotovo što mi nismo te da promenimo u loše nego u dobro. Sad nije ona to shvatila, izašla je danas, valjda će shvatiti, valjda će ovo biti, kako se kaže, leçon, nešto što će primati više u životu. Jer uvek treba biti bolji i bolji. A Soraya sad ćemo da vidimo, sad je to nova enigma u kući. Jedino što me nervira, što Wendy je baš trudoglava na persekuciji, ali to će isto njoj da škodi. I šta ti kažem, Aneta je pratiteljka Wendy, ona govori njeno mišljenje koje je više puta ispravnije nego od Wendy, ali ćuti zato što neće konfrontaciju sa Wendy, znači ako se Wendy ispeče, Aneta se ispeče, Soraya je već ispečena, Ava se ispekla, jer ako smo je vratili da pokaže nešto novo, ali ne možemo mi sad tu da smirimo cijelu kuću što je protiv nju, nego samo možemo kanalizujemo koliko toliko. Slavko se verovatno ispekao zato što nijedna devojka ne želi da neko tako bude lud, jer to je najgonje mišljenje. To je kao nekad te vari svaki dan, varite i na kraju ti kao aj čao. I onda kad ti kaže aj čao, ti si saznao da sve ono što ti je rekao pre te već vario 25 puta. To je ta neka sličajnost u životu koju mogu devojke i žene da upoređe sa njenim ponašanjem 4 nedelje sa Majom Nikolić i da se izgori. Šta tu još? Dragutin ne postoji u igri. Maja Volkin. Jedino to što je voditeljka, pa možda ima taj bolju, više ljudi već od početka iza nje. Ko ti tu ostaje još u kući? Ne, mislim da je celu kuću. Ja i Žarko smo kakvi smo od početka. Deremo se kad treba, čutimo kad treba. Ne deremo se kad ne treba. Takvi smo. Mi nemamo ni jedan profil u igri, sem što smo pošteni i što štetimo ljude. To kad bi trebalo. Ja sam jedan puta rekao u Francuskoj da sam ja, ako gledamo realno, un petit con au grand cœur. Znači, mali petit con, to ti nekako bi ti mogao predati na srpski. Mali za Afrikanca, velikom srce. Tako sam ja otprilike. A Žarko ti isto tu samo na drugu verziju. Ali mi nemamo nijedan profil da se mi čutimo. To što je, radimo pravdu, kako možemo i pravda je velika reč. Štetimo ljudi koji ne mogu da se brane i dokle god ne ojačaju, kad ojačaju ih mi ih pustimo sami da se brane i onda posmatramo da su se promenili. Aneta se puno promenila kad je ušla igri, to i sam ti možeš veliki brat da validiraš. Ušla je sva plašljiva, ne voli frke, ne voli ovo, plače lako, onako malo smirljiva, baš bila je ko neka mama, samo ospremi klopu i izbegava frke, sad ima dosta petlju posle 4 nedelja da se sama štiti i da se da ne treba niko iza leđa. Ovo je već, znači, za nju puno u životu. I dosta ljudi su se promenili. Ava, koliko god je sad neki ljudi još mrze i nastavaju njihovu persekuciju, ona se isto je, mislim, prolepša. Znači, u celu ove negativnost u igri imaš više pozitivnost. To je dobra stvar. Željko. Molim. Veliki brate, samo još jedan put podsjeća da oružje koje sad držiš u rukama više ne koristiš. Vodu. Tako je.
Neću, sikiraj se, a danas sam rekao malo pre, Maja Nikolić, kao nemaš više prava polivoja, sam rekao da ću te politi ako treba, ne plašim se nominacije. To samo da uglavio i zatvorim još jedna zadnja vrata, da možda se razmisli, možda kao, veliki brat je rekao, da ne smije vodu, sad ću početi ponovo. Kad ju kažem da jako je zabranjeno, ću je polivati vodu ako treba, ali ja neću politi, jer ti koliko god vidiš, koliko god smo ludi i da Afrikamo ljude, mi nikad ne idemo protiv tebe, samo zbog spavanja i gluposti, a to više Žarko, pošto onako uspavanje, on kad spava baš kretan, niko ne voli. Ne znam kako se kaže na srpski, ali imamo ekspresiju na francuski, dormeo, ne spavaljko. Njemu teže da ga probudiš, nego da ga više ga uvrediš kad ga probudiš, nego kad se posađaš sa njim, jako je kriv, kad bi bio kriv. To je to. Ne sikiraj se ti, mi nikad ne idemo protiv zakona kuće. Samo što volimo da zafrkavamo i velikog brata.